Dame i gospodo, poštovani kolegi novinari, obratit će vam se ministar građevinarstva. Želim da vas obavestim da ću sutra ujutru zvanično podneti ostavku na mesto ministra saobraćaja, građevinarstva i infrastrukture Republike Srbije, predsedniku vlade Republike Srbije. Kada Narodna skupština bude konstatovala moju ostavku, prestaću da obavljam funkciju u tehničkom mandatu. Ne mogu da prihvatim krivicu za smrt 14 ljudi, jer ni ja, ni ljudi koji rade sa mnom, nemamo ni trunku odgovornosti za tragediju koja se dogodila. Siguran sam da će to da pokaže istraga. Ko je bio nadležan da vodi računa o stanju objekta?